čura, aš prieš nu, mums nepuna 2 sata da se spakujem I dođem. I da sam zapravo tek sine shvatila gde se nalazim. I dalje pokušavam da se okupim u ovom društvu. Ne umoj glasnije. Dalje pokušavam da se pronađem u ovom društvu, da se ukupim s ovim osobama. Ima ja zaista divnih ljudi. I hvala svima koji su hteli da nam pomognu kad smo došli. Bilo ih zaista dosta. Takođe želim da pozdravim svoju porodicu, mamu, tatu, svog dečka, prijatelje, Daniela I celu ekipu. Dalje vam veliki pozdrav. Nemojte da brinete, ja sam dobro, nedostajete mi svi. I žao mi je što sa vama neću proslaviti novogodišnje I božićne praznike. To je to.